i sa koronom i bez nje i u karantinu, Uskrs i kucanje jaja slavim u krugu porodice u našem domu. Najradosniji srpski praznik. Ko je pobjednik? Nađa. Bravo, Nađa. Kao što sam rekao, mi smo se potrudili da i ove godine obeležimo ovaj naš praznik u krugu porodice, da se farbaju jaja, da se deca skupe, da se podružimo porodično. Tako je i kad je korona i kada je redovno stanje. Mi smo se potrudili juče da ispoštujemo sve naše sugrađane, kada već pričamo o cijeloj ovoj situaciji. Bilo je puno porudžbina, bilo je teško sve i organizovati, ispoštovati, jer je vanredno stanje, ljudi su po kućama, po raznim delovima grada, bilo je raznih anegdota, simpatičnih situacija, ali mislim da smo na kraju uspjeli sve da ispoštujemo, da će svi biti zadovoljni, ispoštovani sa naše strane za današnji praznik i da će ga provesti u krugu porodice kako doliko je. Želim svim našim sugrađanima srećan praznik i da ste živi, zdravi, proći, opa ćemo se družiti dalje.